Biće prvo vođa pa budžet. Ja kao podrška smem da... Smeš. A, vršila služnost. Tako je. Podrška. A ovo kako iznenađenje je... Jeste tu? Nisu svi, a? Nisu svi, čekaj. Ajde, dođite, pa ovi imate u... Ovo pismo samo koje vođe ili gudkoće. E ti trebalo da čekaj. Čekaj, čekaj, čekaj. Ovo je sad kada tamo da čekaj. Slušaj sad ovako. Dragi zadrugari, ne dajte se. Budite ludi kao što jeste. I izdržite, ljubi brat. Vođa je naravno Milica. Budi dobra i pametna. Joj, joj, nismo znali! Ali u sledećem životu. Vođa je naravno Ivan Marinković. Milice, budi dobra i pametna. Molite, drugarica, najte! 200 dinara se kladi. Radi se vođa! Moja čast i cigari. Brate, tamo... A treba da se obratim, jel? Ne znam, ja nikad nisam bio vođa, ne znam. Volite, vođa. Ne, nisam znao. Ne znam, ja nisam ja bio, evo. Ne, ne, stvarno ne znam. Kažeš nešto pametno i završimo ovaj... Ne, treba da se obratim ja sad, sam. Da se zahvali. Sad ću da vam se serem. Dobar dan. Čekaj, čekaj, pusti. Dobar dan gledaocima, dobar dan vama za drugari. Hvala Rodniju puno što me postavio, veliko iznenađenje za mene, ali naravno ujedno i velika odgovornost. Nadam se da ću da ispunim zahteve i publike i velikog šefa na prvom mestu, ali i da ću da negde opravdam Rodnijevo očekivanja. Rodni, žao mi je što si ispao. Pomenut ćemo te više puta, budi siguran, više nego svi ovi koji su ispadali, a njihovi najbolji drugari koji su bili ovdje ih više nikada nisu pominjali, jel te? Mi ćemo te pominjati stalno. Ništa, vidimo se na dodeli. Da, da, prijetno, prijetno, prijetno. Rodi, čao, Rodni. Rodi, molim se, čao, Čestitam ti, Hvala! Slam te! Čestitajmo! Čestitajmo! Hvala, vete! To nema veze sa budžetom. Meni je drago, veruj mi. A vidi, ja što čuvam kovetu. Evo ovo, drago. Ovo ostavi. On ne zna ni da piše, ljudi. Pogledaj!